Braćo moje, danas u 3 smo live na Truvu, tako da dođite obavezno, link imate dole prvi u deskripciji. Ljudi moji, danas Impatione postaju vatrogasci u Robloxu, Impadine, brate moje, halo. Jaj, danas ćemo da gasimo vatre, ha, vidi šta imam. Pa ljudi, pa vi svjesni niste, znači ovo ima da bude prezanimljivo šta radi, šta radi, nemoj vam, halo. Požar da se gasi, slone, da ne gori kuća tamo. Gdje gori kuća, ajmo gas kuću. Nemoj sad ništa da dije, moramo da postanemo ovdje da kupimo neke stvarce da mogu da gasimo. Dobro si, ali pazi ovo, ljudi moraju prije svega da lajkuju ovaj video. Znači, braćo moja, idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova, Impe, brate moj? 20.000 lajkova, sad odmah, nemoj me se zaznačiti. Čuli ste ga i obavezno dole u komentarima ocijente ovaj tajkun od 1 do 10. E sad, Impe, ja prvo moram da klijem, a klijem ovo sam već, znači ovaj ovdje posjed. Okej, šta onda? Aha, ovamo imamo nešto. Maš ovdje da kupiš ovo ovdje. Jao, pa mi moramo da napravimo vatrogasnu stanicu, buralu. Pa ja, slone, ne možemo gasiti vatru bez vatrogasne stanice. Šta je ovo, Impe? A slušaj me sad ovako. A šta je, majmo? Ovo je ovdje tvoja vatrogasna stanica. A ja sad odo kod svoje i vidjet ćemo ko će kakvu napraviti. Može, znači vidjet ćemo ko će polju da napravi, mislim da se to već zna, znači da budemo realni, ali bože moj šta da se radi, znači sad se ovdje proizvode ove boce za gašenje požara, tako da vi, imamo, idu parice, samo lagano. Impe, halo, šta je? Ja stigu, gdje si odšu? Ajoj, što ne reći vjerovat. Šta je budaletno? Pa ja ostavio ovo, znaš, claim ovo i dok sam došao do tebe, ovo ono, meni se samo zaradilo malo para. Koliko je to malo konju ona jedan? Zaradilo mi se, mislim, oko 9.000. Vidi ovu, Impe, mogu da kupim za 100 robuxa, brate moj. Ovaj dropper kao neki. Pa ja sam to i kupio. A kupio se, ja sam kupio. Ja. Ajoj, vidite ovo, braćo. Ma ovo je ludlo 100%. Ajoj, Impe, pare idu ko lude kako sam kupio ovaj dropper i ovo ovdje čudo, pa šta je ovo ljudi moji, pogledajte, pa ja ne znam što se ovdje dešava. Halo, buraz. A šta se dešava, jesi to već nešto napravio? Kako ti napreduješ? Pa evo, nije loše, kupujem neke stvarce, kupujem ove upgradere i tako. Ja, evo, Inoj, špala, pa ja moram, Impe, ovdje osvijetiti ovo čudo, znači pod hitom moram ovdje da osvijetim. Pa osvijetli budalo jedna, kupi lampice. Jao, Impe. Kupio sam prednji zid. Prednji zid sam uzeo, ja buraz moj. Ovo će da bude ludno. Dobar si, što ne znači, meni je ostalo 3000, ne znam šta bi sad mogu kupiti, da li da kupimo upgrader ili šta već? Pa ja ne znam, ja kontam da je najbolji da ulažemo u ove upgradere za početak. Jes, to je, znam što prije zarađival pare, a šta nego konju jedan. Normalno, konju onaj jedan konjasti, okej, ovo sam levelovo i jao, Impe. Jao, Impe, pa ja budala nisam ubio levelovu na dvicu, volan, tek sad to uradio, a mogu sam odavno, pa ja sam konj, ne mogu. Pa ja šta si nego konj, slušaj me ovako, Šone. Šta je, pričaj? Ajde sutradan, hoćeš da dođem ja kod tebe ili ti kod mene? Ja dođu kod tebe da vidim šta si napravio, jo taman da mi se skupi kakvih para, nego ljudi jeste li lajkovali video, halo, niste lajko, pa šta čekate, lajkujte video ukoliko niste, obavezno lupte taj subscribe, jer zašto, Impe, ajde reci ljudima. Pa da bi mogli gledati sljedeće neke videe koje izađu konjima. Pa tako je konjino, ali ima još jedan razlog, Impe, budaletino. Pa još malo smo bola na pola miliona, brate moj, konjino. Jaba, čovječe, ne znam šta ljudi čekaju. Pa ne znam šta čekaju ljudi, stvarno ne znam. Jao, Impe. Jao, Impe, da vidiš ovo, brate moj, šta sam ja uzeo. Šta da vidim, šta su uzeo? Pa halo, ako napraviš bolju vatrogasnu stanicu od mene, onda, ma ne, teoretske šanci, ne, teoretske šanci. Ja već napravio bolju od tvoje. Šta sam napravio? Kako sam napravio? Vjeruj ti, pa sigurno da jesam ti, tu pomeraš da radiš. Ma nema od tog pojma, Impe, ja već kupio dvije garaže, buraz moj. Dvije garaže kupio života mi, ajoj, ludla, znači, ajoj, Impe. Šta je? Impe, pa nama treba sad buraz moj, čuj, ja kupio garaža, nisam, nemam vatrogasno vozilo, ja počeo imucat. Pa trebalo mi prvo vatrogasno vozilo kupit, realno, a šta mislim, ja sam skupio za vatrogasno vozilo. Jao, ali vidi koliko spara buraz. Tek mi se sad pojavio. Koliko ovo je? 10.000. Pa 10.000 buraz moj. Ali ja imam 10.000, sad ću ja to kupit. Čekaj, imam ja, jaj, pa tamo ću možda dođem do tebe. Pa ima i 100.000, Šone. Joj, kupio sam ovo, jao, Impe, eto mene. Čekaj da spustim. Eto me, buraz moj, znači saš me vid. Jes, jes. Evo me, kraj neke kuće što gori, da li da je ugasim? Sad ću ja ovu ugasim. Pa probaj, možda dobiješ para neki, možda ugasim. Koči, sad da vidimo, sad ćemo da probamo, ne znam da li mogu sa ovo, mogu. Evo me, ljudi, gasim. Jel se zarađuješ šta? Životan, čestitamo. Šta ba, čestitamo, jel se zarađuješ šta? A ovo, Impe, 10.000.
Nemoj srat! 10.000 sam dobio, čekaj, eto me buraz moj do tebe. Sad ću ja nešto da ugasim, čekaj. Na koju stan? Evo me, tu pa ne znam, pronađi me negdje, nemam pojma gdje sam. Joj, evo mene negdje u gradu, buraz moj. Joj, pa ovdje možemo svašta nešto da radimo, brate moj. Pa ja ne mogu da vjerujem, šta je majmune? Pa ovo se ništa ne gasi. Pa kako se ne gasi, budaletno, ja ugasio već jednu kuću. Jesse, jel me vidiš ti? A, pa ne vidim te. Čekaj, da nisi ti ovaj ovdje, da nisi ti ovaj ovdje, majmun, halo, Impe? Šta je? Nisam, nisi sigurno ni blizu ti. Pa Jesse, budaletno. Hajde ti dođi ovamo, čekam te ja šanadne brate, znači samo idi putem i... vidim te, ej, alo! Jesi ti ovaj ispred, jel? Jesam. Aaa, to je to ljudi moji, to je, evo im padina, evo im zija brata, halo! Vidi mi vozda! Vidi mi vozda, pa ja imam isti takav! Šta je? Ko ti ovo sve kupi, konjino jedna! Što? Pa je to kupio. O, ljudi moji, vidi, ja Impe, ja tek sad skonto da imam sjekru, dođi ba. Nemoj, budalo, nemoj da me bježat. Ja, slušaj, ima mana, prokišnja je tebi ovo ovdje. Šta prokišnjava? Pa vidiš da ti prokišnjava, brat. Aj, što je ovo ovako? Pa što ja znam, žal se ovom što ti je pravio. Jo, Impe, ovo nije u redu, brate moj. Šta nije u redu? Ja moram da idem, pa ti imaš bolju i veću vatrogasnu stancu od moje, pa ljudi moji, što nije pošteno, znači ja... A ti da imaš bolju, a? Pa normalno da bi ja da imam bolju, sad ima još jedan problem, mali problem. Kaka? Pa ja sad ne znam gdje se ja nalazim. Pa samo lagano i pronaćeš valjda put, nemam pojma. Standa, nije ova, ja... Pa Impe, ja kontam da smo mi bliži jedno drugom nego što sam ja mislio, džaba sam išao tamo kroz grad. A ti išao skroz okolo? Skroz, bolan oko, jel ovo moje? A ti zbudala. Nije ovo moje, ovo je od ovih budali, sad sam ovdje prošao. Čekaj, tu sam ja negdje. Jel ovo ovdje moje, ma je 100%, je 100%, pa šta ti je jezda je najružnije, a šta da se radiš, te je konjino? Ja ugasio neku kuću, dobio 20.000. Boga ti 20.000 ti dobio. 20.000 sam po bolje kuće gast, čoveč. Lažiš govno jedno, pa ja sam ugasio kuću malo prije i dobio 10.000 bio. Pa možda si neku malu ugasio. Pa mala kuća je jezda, a Impe, šta mi se para skuplo. Impe. Koliko skupio? Pa 80.000 skoro. O, evo 15.000 sam sad zaradio. 80.000 skoro, ljudi moji, pa šta da vam kažem, šta da vam... Idi ti gasi kuće šone, požare. Pa morat ću da gasim požare, ali imam želju Impe da kupim sebi ono čudo, brate moj. Koje čudo? Ovaj najskuplji ovaj kamion. 25.000, imam 129.000 sad. Koliko? 129.000 imam. Lažeš. Pogledaj. Kako to tako, brate mu? Pa nemam pojma, ugasio 3-4, ja mislim, 3 kuće i dobio sam preko 100.000. Dobro, malo manje. Moj buras, pa ovdje se ozbiljne pare okreću. Jo, evo Impe, naletio sam na još jednu kuću, brate moj, sad ću da ju ugasim. Ugasi, znači, na koju god najiđeš, ugasi. Oj, alo, alo, op, čekaj, dobre, ugasio sam, uspješno sam ugasio, brate moj, i 10.000 sam dobio opet, Impe. Pa nađi neku veću kuću, kad nađiš neku veću kuću više ćeš da rada zaradiš konjino jedno. Kako veću kuću budaletno jedna, gdješ veću od ovih, znači ne pojma, čekaj. Ma ima sigurno. Ovdje neko je zapalio, neko smeće izgleda. Da vidimo pokuć da dobijem para. E, ne moš to da ugasiš, ne moš smeće ugasiš. Joj, gluposti, čuju, noliku kuću mogu da ugasiš. Pa viš da kiša pada, konj jedan na smeće se ne gasi. Ne znam o čemu razmišljaš. Ne kontam, buraz moj, ne kontam, stvarno, ljudi moji, ne ide u glavu, ali šta da se radi. Znači, idemo da nađemo neku veliku kuću koja gori, znači da bi dobio što više para. Koliko ti reče da si dobio? 20.000? Dobio sam 25.000 za neku veliku kuću. Ou, brate moj. Ljudi moji, ipak se Šone vraća, znači u svoju vatrogasnu stancu, nema sva sreća, pa nema nikakvih, znači ovaj zgrada što se zapala i kuća, ali sve u svemu dobro je. Da vidimo koliko se ovamo para skuplo, da to mene interesuje, Impe. Šta je? Au, Impe, brate moj. Koliko skupio? Preko 100.000 imam. Preko 100.000. Preko 100.000? Ti skoj... E, ali ne vezi Šone, vidi šta sam ja kupio. Šta skupio? A, ovo nisti, čekaj sam da dođem do tebe, pa ću ti vidjeti šta sam. Gdje sam ja na drugoj ovamo stranu. A, eno, vidim gdje se, evo, stižem, padnem, brat, ništa si ne vre. Vidi ovo, brate moj, znači ja ljudi moji ne mogu da vjerim. Ocijenite obavezno dole u komentarima za sad ovu moju vatrogasnu stancu od 1 do 10. Jao, Impe. Šone? Šta si ti to kupio, budale? Vidi. Oooo, kamion. Mam se gdje parkirati ovdje. Koliko si to platio, koliko si platio? Oko 100.000, ja mislim. Nemoj lagom, potkud tebi tolike pare konjino? Kad prije? Pa zaradio, nemoj me nervirat. Izlazim sad odavde, gdje si? Upo, gradio si ti koji ja.
Pa nisam, vidiš da ja nemam ovam ovaj desni dio, brate. Pa nije to teško, to moraš. Šta si ti kupio, si ti obuzo? Kupi sjelca, nemoj me nervirat. Vidim ja me nekako tam čeka, bala, nemam ja para, nisam jako ti u financijskoj situaciji. Nemam para, imam 27.000. Čekaj, pa dobro, mislim, imam tu, razumiješ, ali nemam ono u kešu kod sebe. E sad već imam, da vidimo. O, aj, vidi koliko je sad bolje. Olimpe ima mana. Ljudi moji, jel tako da ima mana, pa i meni prokišnjaje ovdje Impe. Pa moraš da kupiš gore krov. Boga ti moram krov da kupim. Pa logično, zato ti prokišnjava. Pa nemam pojma, evo koliko, 2.500, ali ovo je konvejer. E pa što to kupi? Impe, pa nije ovo loše, još jedan droper. Pa tek ću ovdje pare da dobijam Impadine. Pa ja tu, ja sam tu kupio te droper. Evo ovdje ću da kupim za 200 robica. E to nisam kupio, a nije fair, sad ću ti više da zaradiš. Ej, ja pa džaba sam ga kupio, jebo od njekad moram prvo ovo dole da kupim. Pa ne, moraš ovo vidi, ovo moraš vidi. Pa znam, ali nemam para, čekaj budalo, čekaj. Ajde kupi, ajde. Eto ga, 30.000 je tu, ma šta ti je Roki, ma šta ti je, nema priče, ne, za jebancije, pa šone kad pravi, šone pravi da valja. E sad da vidimo, Impe, ništa se mu ne dešava. Generator uzmem, pa baca, ništa, nema, evo od košta 20.000. Dobro, nemam 20.000, ali šta da se radi? Imaš 10.000 za ovo, vidi. Ja to mogu da kupim, to mogu da, jesi ti ovo kupio? Jesam, sve sam to kupio. Jesi kompletan drugi sprat napravio? A, bo nisam neko, ojoj, pa šta ti misliš, šta sam ja? Pa šta ja znam, ljudi, moji braćo moje, ali koliko mi se sviđa ovo tvoje vozlo, mogu li da ga probam? Ha? Pa, ajde, ako možeš, probaj. I ne mogu izbaci me, Impe, otključaj. Šta zaključao ga ona jedno? Ja papka zaključao, meni ti zaključao vozilo konjino ona jedna, neka. Nisam tebi nego tako to za sigurnost, znaš, samo mene prepozna. Za sigurnost, ne kontam, životam, ne, i jao, Impe, sjedaj vozlo, gori kuće. Čekaj, stani. Jel možeš, ajde. Pa da vidim, ne mogu, moram ovamo sa svojim vozlom, nemaš. Oj bože, idim ja ovo da ugasim, ljudi moji. Ajde, odo ja kući. Stani, jes ti ovu kuću gasio možda, vrate moj? Ne, tu je mala kuća, od nje zaradiš. Kako nisam ja mogu nas nigdje onu veliku kuću da gori, mislim, valjda se nije ništa zapala, mislim nije zapala takva kuća, okej, dobio sam 10.000 ponovo, dobro, odlično, Impe, slušaj, brate moj, ako naletiš negdje na takvu kuću, razumiješ, na tu veliku. Ja, da te zovem, jel? Zovi me, znači, evo ih ovamo. Jel ima ozbiljno? Sam ne znam da li gori, sačkaj da priđem. Te vidi, eto mene, idem iza tebe. Idem ja iza tebe, brate moj, znači, ajmo laganini, ljudi moji. Mislim da ne gori, sve sam ja ovo pogasio. Što je ovo Impe, meni slajdera ovo vozla. Aj, pa jako. Ne gori, ne gori ove kuće. Ne gori. Pa to samo ponekad. Pa samo ponekad, ja ti mislim da možeš stalno po 20.000 zaraditi. Pa ja volio, brate moj, kad mogu po 20.000 zaraditi. Šta misliš koliko sam zaradio para? Pa jedno 100.000, ajde vidimo. Sačekaj. Imaš 26.000 kod sebe. Koliko imaš tamo? Pa pritisni tab, eto i pogledaj. Otkud ti toliko? Pa nemam pojma zaradilo, nisam dugo dizu. Da me sprdaš, brate moj, pa kad prije zaradi tolike pare, balamba. Pa nisam dizao dugo konju da nemam. Ma lažiš govno, jedno ljudi moji one kupovu one upgradere, kupovima 100% si kupovu majmu ne jedan. Nisam, ozbiljno ti kažem, samo sam dole upgrader kupio. 120.000 ja zaradi. Pa šta je ovo buras? Evo kupio sam zidove, potrošio sam skoro sve, ovo je preskupo šal. A o moj brate, pa ovo će da bude ludilo. A znaš šta mi je najjače od svega? Što pored svega ovo kad kupimo, mi imamo još ovdje, mislim možemo da razumiješ, kupujemo neki stvar. Jaba, pa definitivno ako ljudi žele drugu epizodu, neka pišu dole komentar za part 2. Tako je ljudi moji, ali pa sad ovo Impadine, pošto pazi ovo, znači su ljudi već napisali, mislim ili nisu, pošto će napisati dole u komentarima da li žele, mi ćemo ovdje da stanemo, a želite sigurno. Znači mi ćemo ovdje sada stanimo sa ovim videom, ukoliko ste uživali ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!